Imali smo važan sastanak sa Ursulom von der Leyen, razgovarali o svim važnim pitanjima za Republiku Srbiju i predsednica Evropske komisije, koliko razumem i predsednik Evropskog saveta Charles Michel je ovde u Atini. Sada tek čekao sam trenutak, pošto u Srbiji valjda kad govore o netransparentnosti zaboravljaju da nas zamole da ne govorimo onome ko će biti na sastanku. Čuda neki format, da budem iskren, večeras u Atini, koji ne razumem kako je pravljen, ali nisam tu ja da to posebno razumem. To je pitanje za domaćine. Pozvani smo pet zemalja sa Zapadnog Balkana,